Pozdrav drugari, dobrodošli na YouTube i dobrodošli ponovo na ovaj kanal. Drago mi je da ste tu i da možemo zajedno ovaj put da se posvetimo jednim člankom iz najnovije stražarske kule koja se pojavila na sajtu ove Mickey Mouse organizacije Kula stražara. Pre neki dan je izašla nova kula i u ovom članku koji sam odlučio da s vama pogledam zajedno sam pronašao neverovatne izjave i neverovatne oblike manipulacije koje jasno pokazuju koliko ova sekta degradira ljude i koliko su oni u stvari veliki neprijatelji porodice i dece. Dakle, najveći protivnik ove sekte su ljudi koji žele da stupe u brak i da osnuju porodicu i da podižu decu. Dakle, ona priča o onom prapočetku kada su se sreli Adam i Eva u raju i kad je bilo očigledno da, pošto su bili goli i pošto im je Jakova rekao rađajte se, množite se i napunite zemlju. Dakle, očigledno je bilo da su ljudi spremni da se upuste u ono što svi mi normalni ljudi upražnjavamo i ponašamo se u skladu sa tim iskonskim nagonom da stvorimo svoje potomstvo, da izgradimo porodicu kao osnovnu ćeliju, osnovnu jedinicu, osnovnu stvar koja gradi ljudsko društvo. Dakle, oni imaju tu teoriju, dakle, kada objašnjavaju nekom da će raj biti, da je raj zato napravljen da se ljudi razmnože, da napune zemlju i tako dalje. U ovim prezentacijama, ovim glupim, da gluplji ne mogu biti ovim člancima, se pokazuje njihovo pravo lice i njihov stav prema tome šta se očekuje od onih koji se usude da stupe u brak. Jer samim tim što stupe u brak postoji opasnost da će imati decu i onda ne mogu više da služe Jakovi. Ne mogu više da idu na njihova gradilišta i da grade i rade za ovu multimilionsku kompaniju koja leži na parama, koja je debela, utovljena svinja iz koje ispadaju milioni dolara. Dakle, onda takvi ljudi nisu produktivni, takvi ljudi su onda zaokupljeni svojom porodicom i decom, a deca su najveći neprijatelji ove sekte, jer onda je potpuno isključeno to da se mladi bračni parovi mogu baviti ovom sektom u potpunosti i ići na njihova glupa gradilišta. Međutim, njima su deca dobrodošla onda kada ih nagovaraju da se krste u Jakove sa 10, 12, 15 godina, kada su deca još uvijek u pubertetu, kada deca ne mogu svojom glavom realno i objektivno da razmišljaju, kada su emocije velike, kada deca žele da dobiju pažnju u okruženju u kom se nalaze itd. I kada ti mladi ljudi onda u punoj snazi mogu da nakon tog krštenja podnesu molbu da dobiju tu čast i privilegiju da se nacrtaju na nekom od njihovih gradilišta i njihovih projekata koji oni grade, rade, kupuju i prodaju da bi napunili svoju utovljenu svinja kasu koja je puna novac. Dakle, ovaj članak se zove novovenčani parovi, posvetite se služenju Jakovi. Dakle, naslov nije novovenčani parovi, rađajte se, množite se i napunite zemlju. Dakle, ono što je, kako oni tvrde, Jakova namerio za Adama i Evu i za ljudsko društvo, nego novovenčani parovi, posvetite se služenju Jakovi,
crtica vodećem telu, crtica organizaciji jotve.org, dakle jednoj nebiblijskoj strukturi manipulatora i prevaranata iz Sjedinjenih Američkih Država, dakle iz New York i tako dalje. Dakle, ovdje imamo članak i da pogledamo šta ovi prevaranti ovdje imaju da kažu. Prvi i drugi odlomak kažu sljedeće. Da li si se nedavno venčao ili nameravaš da uskoro stupiš u brak? Nema sumnje da se raduješ što ćeš provesti život sa osobom koju neizmjerno voliš. Naravno, brak nosi sa sobom neke izazove. Morat ćete da donesete i neke važne odluke. Koliko ćete biti srećni u godinama koje dolaze, u velikoj meri će zavisiti od toga kako rešavate probleme i kakve odluke donosite. Ako se budete oslanjali na Jakovu, donosit ćete mudre odluke, imat ćete dobar brak i bit ćete srećni. Nasuprot tome, ako ne budete uzimali u obzir Božije savete, to će verovatno voditi do napetosti u braku i narušit će vašu sreću. Premda je ovaj članak upućen novovenčanim parovima, u njemu se razmatraju problemi na koje mogu naići svi bračni parovi. Vidjet ćemo šta možemo naučiti od nekih vernih muškaraca i žena o kojima se govori u Bibliji. Iz njihovog primjera ćemo izvući važne pouke koje možemo primeniti na različitim područjima života, uključujući i brak. Razmotrit ćemo i primjer nekih bračnih parova iz savremenog doba. Dakle, ako nameravaš da stupiš u brak, zaljubljen si, voliš svog budućeg bračnog partnera, ali postoji opasnost. Postoje stvari koje će ti se staviti kao prepreka, pa ćeš morati donositi koje kakve odluke, ali ako budu u skladu sa Jakovom, onda će to biti super. Dakle, svaka bračna zajednica i svaki brak ima pred sobom zadatke, probleme, kako sretne dane, tako i nesretne dane. Dakle, to je sasvim normalno. Dakle, nema oko toga neke sad velike polemike, ali oni u samoj ovoj uvertiri pokušavaju sada, znači na samom startu, da ti skrenu pažnju da postoji opasnost stupanja u brak. I onda naravno vidit ćeš neke primjere iz Biblije i vidit ćeš neke primjere koji su, ja mislim, izmišljeni ili su stvarni, koji pokazuju koliko polupan moraš biti da žrtvuješ svoj život za nekakvu organizaciju. I sad kaže odmah sljedeći podnaslov, ni manje ni više, pritisci s kojima se suočavaju novovenčani parovi. I onda imamo tu sliku jednog para, dakle novovenčanog. Vidimo da su ovdje u pitanju ljudi koji nisu baš tako, da kažem, jako mladi, pošto je u nekim sredinama već ono, kako da kažem, običaj da se mladi ljudi čim napune 18-19 godina venčaju i naravno terani nagonom i iskonskim željama za osnivanjem porodice odmah naprave dvoje, troje dece i onda su ga ovi likovi ugasili, ne mogu da idu da služe za njih, to je problem. Međutim, ova slika ovdje želi da skrene pažnju na to da ne treba tako mlad, baš sa 18 godina, nego da tu nekim 27-8 godina stupiš u brak. I onda kad si stupio u brak, vidimo ispred ovoga čovjeka olovku, dakle neke papire, verovatno račune i njegov telefon s kojim on sad sabira i oduzima šta treba da plati, žena ga sluša, jel? I vidimo da su ovi likovi ovdje kao prvo materijalno dobro zbrinuti. Međutim, šta oni ovdje hoće da kažu je to da ovaj luksuz može da košta. Da je eventualno kuća uzeta na kredit, da
Ona tu nosi neki skupoceni sat koji nema potrebe da ga nosi i on ima isto neki Rolex i tako dalje, zaboravljajući pritom da članovi njihovog vodećeg tela Teletabisa takođe živi u ekstremnom luksuzu i da su svi nakićeni s kojekakvim Rolexima, prstenjima, kao božićne jelke. Dakle, vidimo tu taj par koji sad ima raspravu o tome kako će platiti kredite, struju, komunalije i tako dalje. I tekst kaže sledeće. Dešava se da novovenčani par bude pod pritiskom da živi po nekim opšte prihvaćenim standardima. Primera radi, možda porodica očekuje od njih da što pre imaju decu. Dobronamjerni prijatelji i rođaci bi ih mogli podsticati da kupe kuću i lepo je opreme. Pod takvim uticajem moglo bi se desiti da par donese odluke zbog kojih će upasti u velike dugove. Da bi otplatili te dugove, oboje bi morali mnogo da rade. Zbog posla bi mogli zanemariti lično ili porodično proučavanje i službu pripovedanja. Da bi zaradili dodatan novac ili zadržali posao, možda će raditi prekovremeno i zbog toga neće stizati na sastanke. Zbog svega toga bi propustili mnoge lepe prilike da učine više u službi za Jakovu. Dakle, šta govore ova dva odlomka? Dakle, da dobiješ dijareju kad samo pročitaš ovake nebuloze. Dakle, novovenčani par može biti pod pritiskom da živi po opšte prihvaćenim standardima. Dakle, to su standardi koji nemaju vrednost kod Jakovice u njegovoj organizaciji. Kao što je ovde rečeno, porodica očekuje da što pre imaju decu, a rođaci da kupe kuću i lepo je opreme. Pa u čemu je problem? Šta je tu problem? Šta je tu pogrešno? Pa pogrešno je ono što se nastavlja u sledećem četvrtom odlomku gde kaže ako upadneš zbog toga u dugove, moraš mnogo da radiš i onda zanemariš proučavanje, indoktrinaciju, možda čak uzmeš još neki posao, pa nećeš stići da budeš prisutan na sastancima gde ćeš održavati moždanu higijenu i gde će ti se kljukati uvek iznova jedno te isto sranje. Dakle, da zanemariš porodične obaveze i svoju budućnost, da ideš da budeš budala, da praviš Jakovi studio za digitalno snimanje i za koje kakve manipulacije i pitaj Boga šta se snima u tim studijima i šta će biti snima. Jel pratim jedno vreme ovaj sajt i nikakve se stvari ovde ne snimaju, niti šta dolazi od njih novo. Dakle, to što oni rade, što su snimili taj glupi kongres koji svaka budala može da snimi sa svojim fotoaparatom i green screenom, dakle zelenom pozadinom u svojoj sobi, osim što su, ako su oni uopšte snimali taj film o Danielu i koje kakve gluposti, dakle, ja smatram da je to samo jedan trening, dakle, da oni pokažu nekome koliko i do koje tačke su dospeli kada je u pitanju snimanje filmova, u neku vrstu EPP, dakle ekonomsko-propagandnog programa. I onda kaže, a zbog toga ćeš propustiti mnoge lepe prilike, pazi, da učiniš više za Jakovu. Ako kupiš kuću, ako dobiješ decu, onda Jakova je izvisio. Onda nisi sposoban da više učiniš za Jakovu. Jer nije dosta, nije nikad dosta. U ovoj sekti nema dosta. Ta Jakova je jedan mazohista koji apsolutno nema obzira ni obraza da mladi bračni par koji se venča kaže Jakova, mi smo
pročitali u postanju da si ti našem Adamu i našoj prababi Evi rekao, dečice, navalte jedan na drugog, razmnožavajte se, bre, napunite zemlju, vladajte njom i tako dalje. Mi smo to pročitali i želimo da sledimo taj primer, to je tvoj savet na kraj krajeva. Nigde u Bibliji nismo pročitali, dečice, nemojte praviti decu i nemojte kupovati kuću, nego meni zidajte podružnice, meni zidajte dvorane, idite za mene, ne znam, u službu, telefonom i takve neke gluposti. Dakle, to u Bibliji ne piše. Nego, jel, Jakova jednostavno, kako da kažem, njega ne zanima to, njega zanima samo da što više uradiš za njega. Dakle, samo daj, ne treba ti kuća, ne treba ti porodica, ne treba ti deca, nego da učiniš više za mene. To je Jakovina, dakle, ideologija. Idemo dalje. Mnogobrojni primjeri potvrđuju da sreća ne zavisi od materijalnih stvari. Pogledajmo kako su to shvatili Klaus i Marisa. Nakon venčanja oboje su radili puno radno vreme da bi mogli da priušte sebi mnoge stvari. Međutim, duboko u sebi nisu bili zadovoljni. Klaus kaže, u materijalnom pogledu smo imali i više nego što nam je bilo potrebno, ali nismo imali nikakve duhovne ciljeve. Moram priznati da nam je život bio komplikovan i stresan. Možda si se i ti razočarao, jer ti materijalne stvari nisu pružile istinsko zadovoljstvo. Ali nemoj se obeshrabriti zbog toga. Dobar primjer drugih može ti pomoći da nešto promeniš. Hajde da najpre vidimo šta muževi mogu naučiti od kralja Josafata. Dakle, neverovatno, od kralja Josafata. Dakle, Klaus i Marisa su radili radno vreme da priušte sebi stvari i onda su shvatili da su da nikako da stignu na gradilište za Jakovu. Nikako da stave onaj žuti šlem da prodaju svoje stvari, svoju kuću, stan, već da ostave posao, da kupe, da prodaju auto i da kupe trotinet i da idu da prave od sebe budale za Jakovu. Dakle, neverovatno nešto. I onda vidimo tu dalje da treba da prate primer Josafata. Pošto ovo toliko davi, ja bi taj primer kralja Josafata preskočio, jer tu su te uvek iznova prepričane nebulozne priče iz Starog Zaveta koje nikakve veze apsolutne nemaju sa ovom organizacijom, niti sa hrišćanstvom, niti s bilo čim što se nas dotiče u vezi bračnih parova o kojima je sada reč. Dakle, Josafat koji je tu, ne znam, ratovo, koji Jakova ga je poslušao, Jakovu, pobedio neprijatelje, na čelu vojske nisu bili najbolji ratnici, bla, bla, bla. Dakle, to nikog ne interesuje, to je katastrofa. Ovdje vidimo jednu sliku, dakle, veselih svedoka koji, eto, čitaju tu priču o Josafatu, ispred njih naravno je Biblija, Novi svet prevod i njihove publikacije. Tamo imamo sa leve strane knjigu, najnoviju knjigu, onu Napokon će svi služiti Jakovi. Dakle, knjiga ponovo prepričana priča o knjiga Jezekilja i takve gluposti, znači neverovatne. I onda vidimo nju kako prati, jel, i njega na tabletu, dakle online se sve dešava. I da vidimo šta kaže dalje. Tu kaže da bi posvetili život služenju Jakovi, bračni parovi treba da se mole i proučavaju njegovu reč. I onda kaže dalje. Muževi mogu puno toga naučiti od Josafata. Kao poglavar
ti imaš odgovornost da brineš o dobrobiti članova svoje porodice i zato ulažeš veliki trud da ih zaštitiš i obezbediš i sve što im je potrebno. Kad se pojave neki problemi, možda misliš da sam možeš da ih rešiš, ali poput Josafata, nemoj se oslanjati na svoju snagu i sposobnosti. Pazi to, majke. Moli se Jakovi za pomoć i vođstvo i nasamo i sa svojom ženom. Proučavaj Bibliju i biblijske publikacije i primenjuj savete koje nađeš u njima. Drugima se možda neće sviđati odluke koje tako doneseš i možda će ti čak govoriti da nerazumno postupaš. Možda će ti reći da ćeš najbolje zbrinuti svoju porodicu ako zaradiš što više novca. Ali seti se Josafata. On se uzdao u Jakovu i to videlo po njegovim postupcima. Jakova nije napustio tog vernog čoveka, a neće napustiti ni tebe. Šta će još pomoći bračnim parovima da imaju srećan i ispunjen život? Dakle, neverovatno, dakle, čovek treba da donese odluke kad upadneš u neku problem, pa mi smo stalno u problemima, dakle, mi uvek imamo financijskih problema, mi uvek imamo nekih stvari, dakle, brinuti o stanu, o režijama, o autu, o registracijama, o deci, o školi, o domaćim zadacima, o roditeljskim sastancima, o uređajima koji nam se kvare, o radnom mestu, o odnosima sa kolegama na radnom mestu, o smenama koje radimo, o cipelama koje nam trebaju za posao, o WC papiru s kojim obrišemo dupe, to moramo da kupimo, dakle, prašku za veš, sad lupam, nabrajam primere koje mi padaju na pamet, dakle, to o svemu tome trebaš da brineš. A ovi te likovi ovde nagovaraju da ne trebaš da se oslanjaš na svoju snagu i sposobnost. Pa ko će mi kupiti WC papir da obrišem dupe ako ne odem da radim i ne zaradim i ne donesem kući? Ko? Jakova? Pepa prase? Burduš, onaj crni burduš, ili ko će da mi kupi? Dakle, neverovatno. I onda, dakle, ako neko vidi da nisi normalan, da si poluupolončić, i dođe kod tebe i kaže, ej, šta je s tobom, jesi ti poludio, kakva sekta, nemaš šta jest čoveče, nemaš, trebaš plaćati režije, trebaš ovo, trebaš ono, kaže, ne, njih ne treba da slušaš, dakle, ti samo treba da slušaš primer Josafata. Dakle, dođe ti rođak ili dođe ti mama, tata i kaže, šta je s tobom, mani tu sektu, dakle, idi radi, idi ovo. Ti samo otvoriš Bibliju i kažeš, ovde piše Josafat. I to je to. Dalje kaže sledeće, pazi ovo, ugledajte se na proroka Isaiju i njegovu ženu. Proroku Isaiji i njegove ženi je služenje Jakovi bilo najvažnije u životu. Vrlo je moguće da je Isaijina žena prorokovala u Jakovino ime, jer se u Bibliji naziva proročicom. Očigledno je da njima dvoma služba Jakovi bila važnija od svega. Oni su odličan primer za bračne parove u naše vreme. Pa ovo je neverovatno nešto. Dakle, bračni par, novovenčani, kako kaže naslov ovog članka, novovenčani par treba da umisli u glavi da je muž Isaija, a žena proročica i da idu da prorokuju. Na kraj krajeva Isaija i njegova žena proročica nisu išli da služe za Watchtower, nisu išli na Jotve Orgi, nisu išli na Zoom i nisu išli da telefoniraju, nego su prorokovali za nekakvog, nemam pojma, Elohim, Adonai, Jahve, ili pitaj Boga, kakve to veze ima uopšte sa današnjim bračnim parovima novovenčanim. Neverovatno nešto. Dakle, neverovatno nešto. I onda tu imamo, dakle, da trebaš razmišljati...
o ispunjenju biblijskih proročanstava. Primer radi, mogu dati svoj doprinos ispunjenju Isusovog proročanstva da propovedaju dobru vest. Dakle, ti na silu praviš ispunjenje proročanstva. Jer ti bi inače išao da radiš, razumeš, ti bi išao da zaradiš neki dinar i da osnuješ porodicu, ali sad te ovi teraju da ideš, idi ispuni proročanstvo, brate. Pa ti kažeš, pa, ali ja bi da imam decu, ja bi da zidam kuću, ja bi da da se obezbedim za budućnost danas, sutra kad dođu dani starosti, šta ću onda? Ne, ti samo ispuni proročanstvo. Neverovatno nešto, neverovatno. Onda imamo sledeći primer, učite od Priskile i Akile. Dakle, ja sam pre u jednom videu govorio o tom kretenskom primeru Priskile i Akile, nekih likova koji se, ne znam koliko sam puta naveo da se spominju u Bibliji, o kojima ne znamo apsolutno ništa, ali oni su od te Priskile i Akile nekih likova stvorili čitavu jednu priču bez ikakvog temelja, bez ikakvog uporišta, bez ičega. Dakle, oni stalno smišljaju priče na osnovu bukvalno jedne rečenice u Bibliji. Na osnovu jedne jedine reči oni stvaraju doktrine. Tako isto ovi likovi Priskila, Akila, oni su morali da napuste svoj dom i da krenu u nepoznato, da nađu novo mesto za život i da tamo iznova započnu svoj posao. Da li će ta velika promena potisnuti kraljevstvo u drugi plan? Verovatno znaš, odgovor na to pitanje. Nije to, oni su nastavili da budu kreteni i da slušaju manipulatora, sektaša Pavla koji je manipulisao tako te polupane likove, isto kao što danas vodeće krmeće telo iz Njujorka manipuliše svedoke, jadnike, dakle nedužne ljude koji žive u očaju, bukvalnom očaju, da bi ispunili sve njihove glupe promene pravila i idiotluke. Tako isto su se našli neki Akila i Priskila i pitaj Boga ko sve ne, da bi ispunili ono što je Pavle pisao svojom rukom, dakle manipulisao ljude u to vreme dok je krstario po Mediteranu, po Maloj Aziji, u Rimu i šta ja znam. Dakle, poenta priče ovde je da idi, napusti svoje mesto, idi negde u vražiju mater gde te šalje Jakova i njegova organizacija i vodeći prasići iz New Yorka, gde te šalje Pepa Prase, Krompiroglavi, Burduš i ostala ekipa. Dakle, idi tamo i život će ti biti stvarno sretan. I onda kaže dalje. I u naše vreme bračni parovi se mogu ugledati na Priskilu i Akilu tako što će stavljati kraljevstvo na prvo mesto. Najbolje je da u svojim duhovnim ciljevima razgovaraju pre nego što stupe u brak. Ako zajedno postavljaju ciljeve i rade na tome da ih ostvare, imaće više prilika da vide kako im Jakova svojim duhom pomaže i vodi ih. Pogledajmo šta su rekli Rasel i Elizabet. Rasel kaže, tokom zabavljanja smo razgovarali o tome koje ciljeve želimo da ostvarimo. Elizabet kaže, želeli smo da imamo jasne ciljeve, kako se ne bi desilo da donesemo odluke koje će nas sprečiti da ostvarimo te ciljeve. I Rasel i Elizabet su kasnije preselili u Mikroneziju da bi služili tamo gde je potrebno više objavitelja. Dakle, imamo tu sliku, jel, gdje likovi onda imaju zacrtano plan i program u toku nedelje. Dakle, likovi koji su otišli na Mikroneziju imaju samo i jedino uspomene što se tiče ove buđave organizacije. Ako pogledate tu na ovaj raspored, dakle, šta piše tu za raspored u nedelji. Dakle, vidimo Sunday,
Vidimo servis. Ono dole zeleno ne mogu baš dobro da pročitam, ali ako pogledamo ponedjeljak, dakle servis, servis, servis. Stalno je servis. I onda imamo dalje. Dakle, utorak, ne znam, putovanje na Tajland, student, ništa. Onda imamo jedino u sredu, imamo dva work, ako se to odnosi na rad, i imamo utorak, četvrtak, pardon, imamo također dva puta work, ali ispod toga piše nešto nekim slovima, da li to znači da rade pola radnog vremena ili da posle work imaju, nemam pojma šta, i onda imamo Friday service, dinner kao večera sa nekim. I onda imamo Saturday early morning service, rano jutarnji servis. Pa onda posle toga opet, dakle programirani su stalno jedno te isto da rade, od čega je u celom ovom kalendaru 4 puta označeno work, pa Bible study, pa ne znam, dakle, neverovatno nešto, nigde ne piše children. Zašto ne piše u ovom programu uveče, u večernjim satima, sex, children, making children? Zašto to ne piše? Zato što ova sekta je apsolutni protivnik dece. Dakle, ova sekta kao prvo je decu unakazila što se tiče pedofilije. I ne samo sektu, nego mnoge ove sestrice, ovakve kao što je ova koja tu sa tim markerom nešto tu sad kao piše. Mnoge takve sestrice su žrtve perverznih i pokvarenih, dakle, starešina i kojekakih likova i perveznjaka koji ih spopadaju u ovoj sekti i koji onda kasnije prolaze bez ikakih posljedica, bez da su prijavljeni policiji, bez da se išta desi. Dakle, neverovatno, ovo je neverovatna jedna sekturina. Dakle, kaže 13. odlomak, dalje sledeće. Poput Rasela i Elizabete, mnogi parovi su odlučili da vode jednostavan život kako bi što više vremena posvetili propovedanju i poučavanju. Duhovni ciljevi i rad na njihovom ostvarenju pozitivno će uticati na oboje, videće koliko Jakova brine o njima, a njihovo pouzdanje u njega će ojačati i bit će istinski srećni. Dakle, poput Rasela i Elizabet, mnogi parovi su odlučili da vode jednostavan život. Ako ste pratili, ako pratite ovu glupu organizaciju i njihove propagandne video snimke i materijale, voditi jednostavan život u ovoj sekti znači rasprodati sve što imaš i kupiti trotinet i naprtiti u ruksak tonu njihovih glupih knjižica, gde se još može da odaš i da deliš te knjižice, da praviš od sebe budalu. Na svu sreću i na moju radost ovde u Evropi sada, hvala Bogu, su zabranjeni, dakle ne oficijalno kao religija, da se razumemo, dakle ne tako kao u Rusiji, ali oni više ne smeju i ne mogu da odaju i da nose svoje glupe časopise. Na kraj krajeva nemaju više šta da nose, jer njihovi časopisi više maltene i ne izlaze. Dakle, izlazi ta kula jednom mesečno, a taj Probudite se, ne znam da li izlazi 3 put godišnje i više se ništa ne štampa, tako da ova firma je ufitiljila i pandrknula što se tiče taj modus operandi, što se kaže, idi od kuće do kuće i deli neke časopise, šta znam. Dakle, od toga nema ništa. Onda imamo sledeći primer apostola Petra i njegove žene. Dakle, neverovatno. On je bio ribar, ona ne znam, oko 6 meseci do godinu dana nakon prvog susreta s Isusom, Petar je morao da donese odluku, bio je ribar, ali je naravno sve bacio u mutno Dunavo i krenuo da propoveda. Ali kaže, po svemu sudeći, njegova žena ga je podržala u tome. Biblija pokazuje da nakon Isusovog uskrsenja i ona ponekad putovala s Petrom. Referenca za to je 1. Korinćanima 9.5. Baš me interesuje, nisam gledao.
Zar nemamo pravo da se oženimo vernicom i da je vodimo sa sobom, kao i drugi apostoli i gospodova braća i Kifa? Dakle, šta to znači? Šta to znači? Neću sad da se bavim kontekstom, ali evo, ako imate volju, gledajte kontekst i kakve to ima veze da je Petrova žena ostavila sve živo i krenula s njim da deli časopise. Dakle, to nije ono što ovdje piše, nego su oni su spremni da izopače svaku izjavu, da pretvore u priču koja ne postoji. I to je to. Pazi, da im kraljevstvo bude na prvom mestu Petru i njegovoj ženi. Pa di to piše da je njegovoj ženi bilo kraljevstvo na prvom mestu? Pa to je izmišljena izjava. Kao i 90% izmišljenih gluposti koje uopšte se ne spominju nigde. I onda kaže sljedeći 15. odlomak. Tu kaže ovako. Ako ste već neko vrijeme u braku, kako biste mogli rasplamsati želju da učinite više u službi? U tome vam između ostalog može pomoći primjer drugih. Recimo, mogli biste da čitate članke iz serije Oni spremno služe. Takvi članci su kod Tiaga i Ester iz Brazila pobudili želju da služe tamo gdje je veća potreba. Tiago kaže, dok smo čitali kako je Jakova pomagao toj braći i sestrama, poželili smo da i mi osjetimo kako nas vodi i brine o nama. Njih dvoje su se preselili u Paragvaj, gdje od 2014. služe na portugalskom govornom području. Ester kaže, oboma nam je jedan od omiljenih stihova Efešanima 3.20, da čujemo što tu kaže. Tu kaže, a on svojom silom koja deluje u nama može učiniti neizmjerno više od svega što molimo ili zamislimo. Dakle, taj stih je omiljeni stih i mnogo puta smo se uverili koliko su te reči istinite. U poslanici Efežanima Pavle je rekao da će Jakova učiniti za nas mnogo više od onoga zašto ga molimo. Te reči su živa istina, majke mi. I pa i sad, znači, ako ste već neko vreme u braku, kako biste mogli rasplamsati želju da učinite više u službi? Pa kako biste mogli rasplamsati želju za ljubavlju jedan prema drugom? Kako to nije ovaj izjava ovog debilnog članka? Dakle, umjesto da rasplamsavaju ljubav između sebe, dakle, mladi par koji se venčao, koji treba da uživa u zajedničkom životu, u svakoj vrsti ljubavi, kako u intimnom životu, kako u porodičnom, kako na sve moguće. Kaže, umjesto toga, u tome će vam pomoći da čitate članke Oni spremno služe. Pa bolje da čitaju članke iz Kama Sutre ili ne znam, članke iz onom filmu Rad na određeno vrijeme, kad Relja Bašić Seki Sablić, onoj kamp prikolici, pokazuje onu knjigu Figure Veneris, dakle, seks u 100 poza. Dakle, kad spopadne Seku, dakle, bolje da čitaju iz takvih knjiga, da im brak bude bogatiji kojekakim raznim iskustvima, jel? Nego da čitaju Oni spremno služe, nevjerovatno. I onda su spremno se stavili na raspolaganje da odu nekakav Paragvaj. Da zapostave sve živo svoje ambicije, da odu spremno da služe Jakovi u Paragvaj. Neverovatno. I onda vidimo tu jednu instrukciju. Mladi, novovenčani par koji je sad došao na instrukcije kod
starijeg para. Naravno, deca se nigde ne pojavljuju. Nema dece, nema njihove imovine, nema ništa osim ovih slika koje pokazuju ovi likovi. Evo ovde vidiš, ovde smo gradili podružnicu, ovde smo propovedali, ne znam, ovde je moj muž išao peške 13 km u jednom pravcu do indijanskog sela, ovde ga je ugrizla kobra, ovde nas je jurio nosorog, ovde su nas teli naguziti članovi plemena ljudoždera, ne znam, ovde i takve gluposti. I ovi tako oduševljeno, ovo kao, u kako je to dobro, jedva čekamo i mi da idemo tako, da nas grizu ovi oni tropski komarci, škorpije, da me ugrize krajt dok spavam i takve gluposti. Dakle, ne da me juri hijena, ono, zato što nosim za Jakovu neke knjige, ono, da dobiju sve moguće bolesti, one tropske. Zamislite ljude koji žive ne znam gde i onda promene sredinu i odu negde gde da žive, gde počev od vode i do vazduha, do hrane, im ništa živo ne odgovara, razumeš? Ko sad ja kad bi se preselio, ne znam, u amazonsku prašumu da propovedam onim indijancima i treba da jedem ono što oni jedu i treba da pijem vodu koju oni piju i treba da živim u onoj klimi koja apsolutno nije za mene. Ili tome slično. I onda imamo dalje u ovom bolesnom tekstu sledeće. Mladi bračni parovi mogu učiti od drugih o tome kako da se oslanjaju na Jakovu. Neki parovi su već decenijama u punovremenoj službi. Ako razmišljate o tome koje ciljeve da postavite, možete se obratiti njima za savet. To je još jedan pokazatelj da se uzdate u Jakovu. I starešine mogu pomoći mladim parovima da postave i ostvare neke duhovne ciljeve. Dakle, to je ova slika koju smo videli malo pre, kako trebaš da odeš kod nekih koji su također bili dovoljno polupani da napuste svoj život i da odu da služe za Jakovu. Dalje kaže 17. odlomak. Ponekad želimo da učinimo više u nekom vidu službe, ali možda Jakova smatra da smo potrebni negde drugde. Osvrnimo se na primer Klausa i Marise koje smo spomenuli na početku. Nakon 3 godine braka odselili se od kuće da bi radili kao dobrovoljci na izgradnji podružnice u Finskoj. Međutim, saznali su da neće moći da ostanu na tom projektu duže od 6 meseci. U prvi mah su bili razočarani, ali ubrzo su bili pozvani na kurs arapskog jezika i sada su srećni što mogu da služe na tom govornom području u jednoj drugoj zemlji. Marisa za taj period kaže, plašila nas je pomisao da ćemo izaći iz zone komfora. Morali smo potpuno da se uzdamo u Jakovu, ali videli smo da nam on uvek pomaže i to često na neočekivane načine. Nakon svega što smo doživeli, moje poverenje u Jakovu je jače. Kao što ovaj primer pokazuje, ako se u potpunosti uzdaš u Jakovu, on će te uvek nagraditi. Dakle, ovaj 17. odlomak je toliko bolestan da je to strašno samo razmisliti o tome, onome koji ih pozna spolja i iznutra kao što ih ja poznam. Dakle, i čitam između redova i sve znam šta se ovde događa. O čemu oni ovde u stvari pišu? Ovi pišu o tome da su likovi bili toliko blesavi da su se odselili od kuće nakon 3 godine braka i da su ošli da rade na neki projekat, u stvari na izgradnju podružnice u Finskoj. Dakle, novi kompleks modernih zgrada za kulu stražara. Ali treba povezati ovaj deo gde kaže da ih je plašila pomisao da izađu iz zone komfora. Dakle, oni su ovde stvorili jedan novu frazu ili novi izraz koji se prepoznaje samo u sekti Jakovinih svedoka. Dakle, svaka sekta ima karakteristiku da koristi određene vrste
fraze koje su samo njima poznate. Na primjer, da li si u istini? Dakle, podrazumeva se da si Jakovin svedok, da li si u istini, koliko dugo si u istini, ili organizacija, dakle to nije biblijska reč, ili na primer šta bi se tu još moglo puno vremena, koliko si u punovremenoj službi. Dakle, oni su sad ovde stvorili jednu novu frazu, jer ona činjenica kad nekom pričaš da mora da napusti kuću, da proda auto, da sve živo raskući, to nekako grubo zvuči. Međutim, oni su to uspeli da kompresuju u dve reči, zona komfora. Dakle, lakše je kad kažeš nekom, brate, vidiš da bi ti služio više Jakovi i organizaciji, da bi Jakova bio sretan i mahao repom, prvo moraš da planiraš da izađeš iz zone komfora. I onda je automatski jasno na šta se odnosi zona komfora. Dakle, marš napolje iz stana, prodaj auto, kupi trotinet i živi od, ne znam, od patlidžana. Dok Pepa Prase, Krompiroglavi, alkoholičar Toni Moris, dakle super hik i burduš, žive u zoni ekstremnog komfora. Dakle, oni nisu napustili, oni su ušli u zonu komfora. Ali ne običnog komfora, nego komfora par excellence. I onda, šta se još dešava? I oni su sve raskućili, otišli su u Finsku da glume budale, da rade na novom projektu, i onda su saznali, pazi ovo, da mogu da ostanu 6 meseci. I onda su progutali knedlu. Kada su im rekli, nakon 6 meseci dobiješ šutu guzicu i to što si prodao sve i što si raskućio i što si ostavio posao, nas se to ne tiče. Snalazi se kako znaš. Međutim, ovde se ubacila priča da su oni dobili ponudu da ako neće na ulicu ponovo da se vrate, ako hoće da osete taj blagoslov od Jakove da uče arapski. Mene sad interesuje zašto se ovde spominje arapski jezik. Dakle, postoji im verovatno neka pozadina zbog čega se ovde spominje arapski i ja se nadam i pretpostavljam, prorokujem da će se u naredno vreme dosta češće pojavljivati ovaj termin arapski jezik. Sa obzirom na to da se ljudi u Afganistanu trenutno bore sa velikim problemom i očekuje se veliki talas izbjeglica, nažalost po te ljude naravno, i takođe taj ceo region uopšte nije smiren, dakle, pošto nisu Jakovini svedoci, oni nemaju mir, nisu smireni. I onda Sirija je još uvek u problemu, dakle Irak je u problemu i tako dalje. Dakle, ja smatram da oni sad će početi njih da dresiraju, da uče arapski upravo u te svrhe da mogu novo pridošle jadnike koji su pobegli od problema, da ih uvale u još veći problem. I onda, ako hoće da nastave da budu pošto su izašli iz zone komfora u zonu sumraka. Dakle, izašli su iz zone komfora i ušli su u zonu sumraka kod Jakove. On im je pomogao na neočekivani način. Pa zamisli da ti neko kaže, dakle, da ti prodaš sve, raskućiš, odeš da zideš neke gluposti, da radiš na nekom projektu, aj ti kaže, slušaj, ako misliš da se ne vratiš na ulicu i šta ja znam, uči kineski, uči, ne znam, mađarski, ono. Pa da te muka uvati. I to je njoj dokaz i primer koliko se Jakova na neočekivan način pobrino za njih. Dakle, ovaj 17. odlomak je toliko ogavan i odvratan da te muka spopadne koliko je ovde manipulacije i iskorištavanja ljudskih sudbina i ljudskih života.
I onda imamo na kraju 18. odlomak koji kaže sledeće. Brak je dar od Jakove. On želi da svi bračni parovi uživaju u tom daru. Mladi bračni parovi, dobro je da razmislite o tome čemu ćete posvetiti svoj život. Da li činite sve što možete da biste pokazali Jakovi koliko cenite sve što ste dobili od njega? Molite se u vezi s tim. Potražite u Božjoj reči načela koja se odnose na vašu situaciju. Zatim se potrudite da primenite savete koje vam Jakova daje. Ako vam Jakova uvek bude na prvom mestu, možete biti sigurni da ćete imati srećan i ispunjen život. Ah, ja ne znam, kojim rečima bi opisao. Dakle, brak je kao prvo dar od Jakove. I onda, jer deca nisu dar od Jakove. Da li su deca dar od Jakove? Pa Biblija kaže da jesu, da su deca dar od Boga. Ali ovde kaže dalje, on želi da bračni parovi uživaju u tom daru, ali da posvetiš svoj život, da dobro razmisliš, da posvetiš svoj život, da pokažeš Jakovi šta si od njega dobio. Šta si od njega dobio? Ništa nisi od njega dobio. Od tog Jakove ne moš ni reumu dobiti, ni ništa, vrat. Ni naslediti ništa, ništa. Od njega možeš dobiti samo probleme u životu, samo probleme u braku. Od njega možeš dobiti depresiju. Od njega možeš dobiti šizofreniju. Od njega možeš umreti zato što ti ne da da primiš krv. Od njega možeš biti zlostavljan od pedofila koji krstare kao vinske mušice na bačen limun, kad se skupe. Kao mravi kad navale ne znam, na nešto slatko. Dakle, od Jakove možeš dobiti samo probleme i ništa drugo. Dakle, drugari, to bi bilo to što se tiče ovog članka. Novo venčani parovi, kako se zove ono beše, da pogledamo. Novo venčani parovi, posvetite se služenju Jakovi. Dakle, to bi bilo to što se tiče ovog članka. Mislim da je svakom jasno koliko je ovde manipulacije, koliko je ovde bezobrazluka i koliko je neotesana ova organizacija i da ni malo nisu ludi Rusi i Putin koji je ovu organizaciju proglasio ekstremističkom. Dakle, gori su od onih Talibana. Znači, Talibani, oni u Afganistanu su za nju male mace. Kako bi ja to rekao, mali mačkic, mačići oni. Znači, talibani su za njih mentol bombona. Koliko su opasni ovi likovi, koliko je ovo opasna jedna sekta, gora, znači, od svih mogućih bolesti koje možeš da zamisliš, od korone i od svih mogućih virusa na svetu. Toliko u ovim, toliko što se tiče ovog članka. Još jednom svima hvala što ste imali strpljenje i živaca da pogledate ovaj video, vi koji ste već tu jedno duže vreme, vi koji niste i koji želite da se priključite ovoj organizaciji, odnosno vi koji ih branite, koji imate izjave, to su divni ljudi, to je prava organizacija, Jakova je divan, tako dalje, priključite im se i vodite ih kući. Dakle, to je moj savet takvim likovima. Vama svima ostalima želim da budete dobro, da se čuvate i do nekog skorog sledećeg slušanja. Puno pozdrava iz SFRJ Njemačke. Ćao.